To je važno, nakon što je Stephen Karić podijelio budžet, on je za drugarima dao reč da komentarišu, a kao i svaki put, prva je bila Irma Serjanić. Osim budžeta, oni su komentarisali svadbu Dalile Dragović i Filipa Cara, koja će se dogoditi u nedelju. Hvala na velikom budžetu, mislim da si spustio loptu jer je kraj realitija, rekla je ona. Ti si o svima rekao šta misliš, kao vođa si uradio pravu stvar. Biće ove nedelje uzbudljivo, svadba, običaj, devojačko veče i momačko, biće to top, rekao je Mića. Meni je drago što si podelio ovako budžete, drago mi je što si podržao bračni par, rekao je Mensur. Ja mislim da sam dobila veliki budžet jer sam ga zaslužila, a prošle nedelje sam dobila mali, veliki budžet je završen, druga strana mene zanima i još jednom poručujem da ću ja kao mlada moći da biram svoju rodbinu, rekla je Dalila.